Evo šta se desilo, zadrugari su sinoć ponovo igrali Mićinu igru istine, a kada se igrica završila u ranim jutarnjim satima, veliki šef im je poslao nagradu. Čim su u belu kuću uneli slatkiše i grickalice, nastao je opšti haos ko će šta uzeti, a Stefan Karić je pokušao da spreči da dođe do još goreg. On je zgrabio gajbu sa nagradom i nije nikome dao da vadi stvari iz nje, dok se sve ne podeli, međutim zadrugari su se počeli da se otimaju i svađaju oko slatkiša, čim je gajba spuštena na crni sto. Lepi Mića je kao i uvek pokušao sve da razdeli na ravne časti, ali se Milica Veselinović žestoko naljutila jer se Irma Serjanić grabila, pa je ustala od stola, otišla i nije ništa uzela.